Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi gledate Sarpi Tips. Sada ćemo da spremamo sarmu. To je kraljica jela po meni ovde na Balkanu. Na prvom mestu su pečenja i roštilj, na drugom mestu sarma i vojnički pasulj, 5 mesta prazno, pa sledeće jela. Šta nam je potrebno? Potrebno je jedno pola kila mlevenog mesa. Ja ću koristiti junetinu, mada kažu mnogi da je mešano najbolje. Jednu onako veću glavicu crnog luka. Ovdje imam par čenova belog luka, ali onog domaćeg pravog, ne onog kineskog. Ima malo šargarepe. Suva slanina. Znači vi možete koristiti rebra, neko suvo meso. Obavezno suvo properite malo jer je kancerogeno. Od začina biber, mlevena slatka paprika, ko voli ljuto može ljuta, suvi začin i naravno kiseo kupus. Ako nemate pravi kiseo kupus, pogledajte da ga nabavite negde na pijaci od nekih seljaka. Izbegavajte onaj vakumirani industrijski kupus, jer ono je čista hemija, ono je odvratno, ali ako već nemate domaći kiseo kupus, onda jednostavno morate da se snalazite. Evo ovako, znači operite ga zavisnosti od kiselosti i slanoće, znači properite ga najbolje i ove spoljne ovako, ova zadebljanja odstranite ovako nožem. Evo kao što sam ja uradio, da bi lakše mogli da motate. Tako da uzmite svaki list, odvojite. Evo pogledajte, list kupusa i ovo zadebljanje, evo ovako, samo odsecite da bi lakše mogli da motate. Sad ćemo prvo da dinstamo ovu smesu. Sad postoje dve škole ovde kod nas. Neki kažu treba da se dinsta meso, neki ga stavljaju živog, ja ću da dinstam. Znači jednu ovakvu posudu sipaću ulje, iseću ovaj luk, ovu šargarepu, meso ću da ubacim, pola šolje pirinča, to sam zaboravio. Neki ko ne vole pirinač mogu i bez pirinča da ide samo meso. Zdravija varijanta, možete 250 grama mlevenog mesa i stavite sojine ljuspice i to radi posao. Sarma može da se sprema i posna, znači bez mesa, izbacite suvo meso. Ovde može da bude pirinač, ovaj ili integralni pirinač, možete da ubacite orahije, možete da ubacite šampinjone, neke druge gljive, tako da sarme mogu da se prave i posne. Možete da spremate sarmu i od svežeg kupusa, ali to je neka druga priča. Sada spremamo sarme od kiselog kupusa. U nastavku pratite ovaj video pa ćete da vidite šta ću dalje da radim. Prvo ćemo da isečemo ovaj luk.
Evo ovako, kada smo izdinstali lepo onu smesu, naćemo neku posadu, ja ću konkretno koristiti šerpu, mada može u nekim pekačima i u rerni da se sprema, a ja ću kuvati na ringli. Znači jednu šerpu ćemo da nađemo, malo ćemo da je pouljimo dole. Evo ovako. Pouljiti. Sad ćemo ovako sa ovim manjim delom kupusa, gde su male ove liske, isićemo ovako, kao za salatu, samo ne toliko sitno. Ovako. To ćemo da stavimo na dno, da se sarme ne bi zalepile i ne bi zagorele. Znači ovo ćemo ovako da stavimo na dno šerpe. Sad ovako, pošto smo stanjili ova zadebljanja na listu, to sam već pokazao na početku, uzmite ovako list, možete i u ruci, ako to nikad niste spremali, ako stavite na dasku, da vam pokažem kako se to radi. Nafilujete koliko god hoćete, ako su vam listovi preveliki možete da ih prepolovite, da budu manji. Ja volim veće sarme. Znači ovako, kada smo nafilovali, zavrnemo ovde sa strane ovako i ništa, samo rolamo. Ništa prostije od toga nema. Ovako samo gurnemo ovde sa strane, da se lepo zatvori. Ja pogledajte. I sada ćemo to da ređamo ovako. Ogromne je ispale zato što je kupus bio veliki. Evo ovako, u ove šupljine nabite suvu mesu ili suvu slaninu po želji i onda ređamo dok ne potrošimo svu smesu i sav kupus. Evo ovako, kada smo potrošili svu smesu i napunili posudu, to jest šerpu, ovu masnoću iz ovog tiganja nemojte da bacate, sipajte ovde malo vode, ovako, pokupite ovu masnoću i prelite sarmu sa tim što vam je ostalo. I sad treba da sipamo vode da ogrezne, ne previše. Ovo će ide da se krčka minimum 2 sata. Kažu što se duže krčka, to je sarma bolja. Znači ovo ćemo sad jednostavno da stavimo na ringlu. Evo ovako, da nalijemo vode još. Sad one listove koje nismo iskoristili možemo da prekrijemo ovako samo. Odnosno ko voli kiseo kupus ili ako vam je zafalilo smese, možete da smotate ovako prazno pa da nabijete ovde. Ko voli kiseo kupus, to će biti super. Evo ja ću ovako pokriti sa ostacima ovih listova što mi je ostalo. Možete da dodate još svog mesa koliko god vi želite i ne morate. Ja jednostavno volim malo da zamiriše. Evo ovako, kada sam to pokrio, sipat ćemo još malo vode. Ovako da malo pokrije ovo. Ide na krčkanje na slabiju vatru. Ovako ćemo da krčkamo ovu sarmu 1-2 sata po potrebi. Dolivajte malo vode, ali ja mislim da neće trebati. Ja ću ovako sad ovu šerpu pokriti sa jednim tanjirom. Evo ovako. I to sad ide na kuvanje na 1-2 sata. Evo ovako, kada provri, smanjite vatru na najmanju i ovako se meša povremeno. Samo zavrtite šerpu.
i nema ništa. Da radite uvijek mora da ima tečnosti. Ako slučajno ispari dodajte malo, ali samo malo. Vidimo se za 2 do 2,5 sata. Evo ovako, nakon 2 sata kuvanja sarma je gotova. 2 puta sam pomalo dodavao vode, malo mi je i kipelo bilo pa sam morao da skinem onaj tanjir. Sada ću da ugasim šporet i da ostavim da se krčka još na toj vatri. Ne želim da probavam sad pošto je kasno sam je kuvao, tako da degustacija će biti sutra za ručak. Ako sam nekom pomogao, ako se nekom svidio ovaj video, neka baci like, neka me zaprati, nemoj da vas mrzi. Meni znači, vama ne znači ništa, pretplatite se na ovaj kanal ako već niste, podelite ovaj video, vidimo se u nekom sljedećih videa, puno pozdrava od Carpi Tipsa.